to počeli? A. Mislim da jesmo. Mislim da možemo se zahvaliti. Kad prođe prevreme, kao da smo juče snimali oni prethodni podcast. Neverovatno. Mislim, treba se zahvalimo Viktoru što je pristao da učestvuje u ovom podcastu, iako nije planirao. Pa nije na mene red. Naterali smo ga. Naterali smo ga. To jest. Na mene je bio red da preskočim. A vi ovo snimate svake nedelje. Ovo neko gleda. Ovo ti je sad 25. podcast. A reci mi, jesi smislio neki zadatak za naše gledalce? Pa nisam imao vremena zašto sam neplanirano ovdje. Mislim da to možemo da uradimo i ovako sad. Evo ako da razmislimo. Ajde, pa nije tako lako. Nije tako lako. Nije lako. Sad ste da sad ima, znači da vas zaprate, Simo, ti si rekao tako, i na Instagramu. Da nam je neko bacio kosku na ulici. Meni je par ljudi bacilo kosku. Ali to nije baš lažeš. Higijenski. Jel tebi bacio neko kosku? Ko u životu? O, da. Jedan lik na basketu. Ali nije teo meni kao. Nije mi niko. Mene ne prepoznaju nešto. Ili da, kako te ne prepoznaju? Možda mi se sam nadrkam pa neće mi kažu nešto. Viktor je baš insistirao. Prepoznaju me, izvini, kad sam s njim, onda ako gledaju njega pa u mene i onda se njemu jave. A tako me prepoznaju. To je baš poražavajuće. Da, zato što je nekako pristupačni. Da, mene prepoznaju, jave se, ali nisu mi bacali koske. Da, pošto zadatak je bio da prva ideja bila da nama bace kosku na ulici kad nas vide, a onda je to Viktor preformulisao da tebi grafi samo ljudi bace kosku. A, moram da izađem na ulicu, pretpostavljam. To je prvi problem. Da. Možeš da vidiš nekog živog čovjeka. Moram, da. Grafa mi je bacio kosku, možda nije razumeo. Da, ne znam, nije mi niko bacio kosku ili možda zato što neće ljudi zbog korone. Sad, znaš. Da, ja posle kad sam razmislio, shvatio sam da je baš... Nešto drugo treba. Tipa, ma, ko napravi čudnu fašu. Ne možemo, na licu mesta nema šanse da se smisli zadatak. Da, sad si pod pritiskom, da, ali ništa, dugo će ovo trajati, pa možda u hodu smislimo nešto. Možda da viknu news baš glasno. To mi se dešavalo. News! E, meni je ovaj, ne znam da li gleda ovaj, ali verovatno gleda čim je ovaj vikao. Viknuo mi je lik iz auta ovaj, jedan dan, idemo news, a ja bio na trotinetu i sam sam stigao da mu mahnem, pošto je prošao već. To je dosta news, bolje od... Šta su ti već vikali? Da, vikali su ti razne stvari na trotinetu. Dobro, da, prošli put ovaj, kad su mi dobacivali iz kola, kad sam bio na trotinetu, to nije bilo baš prijatno. Je, ali to je još uvek aktualno da ljudi, da vozači vređaju. A više da, nije. Da. Što ne bi, da. Ja sam sad imao. Ti si imao brojne iskustva kad si počeo voziš. Sad sam pre nelju dana. Da. Ti si vređao nekom. Ali ja sam napravio sranje. Na trotinetu. Uvek. To baš treba biti muda. Kako? Ma nešto sam se zbunio, nemam pojma nija. Ja sam išao, evo ovako sad ću da objasnim. Kola su išla iza mene, jednosmena je ulica bila i ja sam bio malo ispred njega, on me je sustigao u nekom trenutku i sad kao ulica ta naglo skreće na desno, a ja sam teo pravo trotinetom i ja sam samo nastavio pravo i on je morao da me stane da me propusti. Sad nisam siguran baš da li sam bio totalno ono zajebo stvar, ali u svakom slučaju mi je viknuo. Zvuči da jesi. Šta ti viknuo? Degenčino i debilu ili debilčino i degenu, nisam siguran. Siguran da je zato. Ja mislim da je baš zato. Možda ne voli news. Da. Otišao sam malo u smislu kao bio sam već kao dogurao do pola ulice i onda sam čuo morao je baš da se dere. Znači baš je bilo meni upućeno. Tako da, Drugi, ali... na trotinetu baš nerviraju vozače, pogotovo ako tako neku glupost urade, mislim da je sasvim... Pa, znaš šta, ja kako sam primetio, već su ljudi malo navikli na trotinetiste, ali kad napraviš ovako neko sranje, onda... A jel viču trotinetisti na druge trotinetiste? Ma da bre, mi nerviramo jedni drugi. To je, da, mene pa, nerviraju ljudi kad ih vidim na trotinetu, a ja sam na trotinetu. Da, ja nerviram. Kad ja, sam vozio, meni... nerviram ovaj kad pešači, a kad pešači nerviram ovaj što vozi. U principu, da, meni ljudi je neprijatno jako kad sretnem nekog trotinetistu koji ide istom rutom kao ja. I onda kao idemo, znaš, i nekako stajemo na istim semaforima i kao, znaš, gledamo morate se. Pričati. A, čekaj, nema kao nekog momenta kao vi ste braće, nešto ne, kao ne, ono, koliko ima konja. Bilo je u početku, ono, kad nije, koliko možda razvije. Bilo je u početku kad to još nije bilo toliko prisutno, ali sad ima masa trotinetista po gradu. Sada je bilo kao da staneš pored nekog koji ima kola, a ti da. Si u kolima. Ej, imaš kola. Ej, imaš kola. Da. A vi ne radi to. To rade ovi GSP vozači, pa u smislu možda i trotinetisti. Ove, jest, tako da je onako malo neprijatno dok se ne raziđemo. Znate ono kao kad idete ovaj, sa nekim u istom pravcu pa ste sami u nekoj uličici noću. Da, pa se vratiš gajbi koliko da, je neprijatno. Da, pa bude neprijatno prilično i onda kao ovaj, gledaš negde, skreneš na mene. Izvini kao žurim, ne žuriš, imaš trotinet, pa ne možeš mnogo da žuriš. Da, a problem je što obično imaš istu brzinu kao i on i ne može sad tu niko da pobedi, znaš, da jedan jedno, ode. Lakši ono, jedan, baš tu mnogo. Smo, da. Tako da, ovaj... nisam nikad vidio tu scenu da onako dvojica trotinetista paralelno voze. Kao turiraju na semaforu. Da, kao... ne, zvonce, ono, pritiskaju. E, kad smo kod saobraćaja. E, da. E, šta ima? Pozdrav, može ako ti se vozi, ako ti se pokvari
trotinete. E pa izgleda da to još nemaju, ali bilo bi dobro da imaju. Ili ako, da. ako napraviš neko sranje, pa... Ne, pozoveš, imaš, da, imaš podršku preko aplikacije, ali kad pozoveš nekog, dođu pa ti sprebijaju. Ne, prvo te vređaju, koje retardu voziš trotinete. Nazivaju te. Koliko imaš godina, dečko? 11? Dakle, ajde, gubi se. Hoćeš lizalicu. Pozdrav za našeg sponzora Vozi, da. Aplikaciju. Da. Aplikacija koja služi za? Za pomoć na putu. I mogu svi da skinu aplikaciju i ostavit ćemo link u opisu videa i imat će da, 10%. Da, možete da se, ako se registrujete na tom linku, dobit ćete popust na pakete koje oni prodaju. To je od ovih ovde ljudi 50% ljudi ima Vozi aplikaciju. Od ovih ovde ljudi 50% Vozi. Ja ne znam zašto vas dvojica, da. Pa ne moraš da voziš. Da, če, moram prvo kupim kola. Ne moraš. Ne moraš. Ne mogu kao taksi se pokori, ja pozovem. Da kupim prvo osiguranje za kola, pa onda ne, kola. Ne, to je dobro. Ideš taksijem, negde žuriš, ako stane auto, može da dođe Vozi da pomogneš taksistu. Da, tako da ne moraš ni da voziš. Ako se umorim, idem peške. Da, baš želim da pomognem taksistu. Boli me stomak, kao znam. Da, pa, dobro, uglavnom, da, prošle nedelje smo pričali o tome da je krenuo Vozi karavan po gradovima Srbije i do sad su bili u Čačku, Užicu, na Zlatiboru su, ja mislim, bili za vikend. Tako da mislim da možemo pređemo i na News Collegium. Možemo, da. Može, sve smo ovo obavili. Da, da. Tako da prošle nedelje bila jedna velika tema, to je vezana za Koluviju koji je pušten iz pritvora. Jeste. Ali to čak je bila tema, mislim, i prošle nedelje. Ali krenula je prošle nedelje. Krenula je prošle nedelje ta tema, ali sad smo imali reakcije raznih ljudi iz državnog vrha, baš raznih ljudi. Prva čudna vest je bila da je on gostovao u podcastu kod Đuke. Tako li se to emituje na televiziji negde? Odatle je sve počelo, da. To je podcast Đukin koji ide na sajtu Objektiva. Ili jest, na, da. Dobro. A to znači to snimanje kod njega Gajbi? Pa izgleda je snimanje. Da. On ima na nogicu i moralo je kod kuće da se snimi, tako da Đuke je snimio taj intervju i objavio i onda je od toga krenulo sve. To nije loše, Đuka gostuje sa svojim podcastom. Da, uvaliti se na Gajbo. Da, ima ono vest, ima ono pokretnu kancelariju, Đuki ima tako pokretni podcast. Da, putujući podcast. Putujući podcast. Da. Možemo da provamo to. Pokretni podcast. Đukin karavan. Šta je priča, to je neko slušao to? Pa, nebitno je šta je pričao. Mislim, jeste bitno i šta je pričao, ali... ko sluša podcaste, realno? Da, fora u tome je da kao tim intervjuom vršiš neku vrstu pritiska na pravosuđe. Nije baš neka praksa da čim izađeš iz pritvora, odmah daješ intervju. A i dalje si u pritvoru, stvari, by the way. Da, on je faktički u pritvoru, da. I odmah daješ intervju sa svojim advokatom. Da, Đuka je advokat. Njegov advokat. Ja, pa to isto, je fora. Da, ja u primah to nisam znao da je on njegov advokat, ali često... Pa, jedan od... Često advokati savjetuju klijenta, ništa ne potpisuju, ništa ne pričaju, ti sačuvaju sve za podcast. Nemoj ništa, sačuvaju sve za podcast. Jeći imati mnogo lajkova i šerova. Da, ovo je obrnuto, ovo je kontrapsihologija. Da, i tu je, dakle, jel gledao neko neke detalje šta je ovdje tačno izjavio? Ovo je pričao kako su njega ubeđivali, nagovarali razni kao je poziva tu bilo, ubeđivali su ga da on okrivi Andreja Vučića kao da kaže da je on da on zapravo stoji iza svega ovoga, iza te farme i svega. Ma kako? I kao, naravno, to je trebalo da naudi predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Koji su to oni, jel znamo konkretno ili pa, neki ljudi? To je ono, znaš, cela ta neka paralelna struktura kao u državnoj bezbednosti u policiji, a iza koje stoji Nebojša Stefanović. Mislim, retko, sad su počeli o to i otvoreno da pričaju, a do sad su uglavnom to kao sve nešto izokola i Vučić izaće pa kaže ne, kao Nebojša je kao okej, sve to, ali eto, smenili smo ga samo sa onog mesta odbora. Tako da on kao navodno stoji iza svega toga i sad su i otvoreni napadi krenuli na njega. Možda on postane novi Đilas, možda on postane neki arhineprijatelj. On je sad u čudnoj situaciji, kao ne može sad da pređe u opoziciju, a i dalje je deo vlasti, a ovi ga napadaju. Između kao, poslova je. Da, kako da se ponaša čovjek? Nikoga ni ne zove u opoziciju. Da. Pa da. Sad, to je pitanje, zato što ovi iz vlasti tvrde, tabloidi, neki zvaničnici tvrde da je on u komunikaciji sa Marinikom i još nekim političarima i da oni ove informacije koje plasiraju, da plasiraju zapravo da im je on izvor. Kako sapunicu. Da. Da, ali srećom pa nije totalno dosadna zbog ove trave silne koje su našli.
Da, ali meni je neki dobar detalj u sekundici. Da, ali meni je zanimljivo kako Stefanovića napadaju i kao očekuješ, prvo on nije reagovao u početku na te napade, a sada reaguje tako, a brani se tako što šta radi, napada Đilasa. Da, to je bilo mnogo smešno. Da, da, kao da on je naštelovan na tu frekvenciju, da, kao Đilas je lopov, šta je Đilas radio. Čak i u jednom trenutku rekao nešto tipa tabloidi, bliski Đilasu poput Objektiva, Aloa i ne znam nija koga, da, koga još. Da, ali to je dosta bizarno, zato što ovaj, kao, on je napao Objektiv zato što su pre nekoliko dana objavili neku priču kako su oni Kokeza ukrali nekih ili hteli da smandrljaju na nekom tenderu 800.000 evra. Ja, i on je na to reagovao. A izvini, kad smo kod Kokeze, šta se s tim dešava? Znači, ništa, bili su oni danima naslovi da je ne znam koliko milijuna. I on je posle dobio ne znam koliko tendera od države i grada na neke silne milione ovaj poslova, tako da. Da, i ovaj Handanović i cijela ta ekipa koja je bila optužena pre nekoliko meseci. Oni su svi su htjeli da ubiju Vučića, dakle, da. To se bila da priča tada. Da, ne da, da su kao to se samo zaboravi i kao ništa, kao sve cool. Ali, zastavljaj da nećemo. Ali da, i onda je ovaj Stefanović napao Objektiv zbog tog teksta i rekao izvini, Objektiv je, pričala se u startu da je oni vrlo bliski Stefanoviću. Upravo to sam teo da kažem. Znači, on je napao njih i rekao da ovaj, su oni povezani sa Đilasom i opozicijom, a taj tabloid je od starta bio blizak njemu i dan danas je kao iza tog tabloida stoji Papić koji je njegov čovjek, jedan od njegovih ljudi, mislim onako i senke, tako da... Može taktika da skroz zbune sve. Izgleda, da. Mene su zbunili. Ali meni se čini da su malo zbunili i sebe sad, da, već, moguće. Ono, ne znam šta rade uopšte. Ovo je lodilo, mislim, na taj rečenici da čovek Stefanović je lik iz senke, jer kao Stefanović je godinama Vučićev čovek, da. Lik je u njegovoj senci svako bio. Svako ima nekog lika ali, da, iz senke. Svi su Vučićevi. Da, ali onda taj Papić ima nekog svog čoveka iz senke. Da, dokle to ide, da, onda, baca znači. Veliku senku. Kao oni Kirby, kao neka ta prodaja, on imaš čitav lanac. Multilevel, da, da. Herbalife. Kao, moj šef ima kuću s dva bazena, znaš kako ekipa te priča. Ali vidiš, sad je zanimljivo čiji je Koluvija iz senke i ko je njemu u senci. To je sada... Da, da viš, Koluvija nije u senci, ali da, i to je bilo zanimljivo kad se pojavila ta priča, niko živi ni znao ko je Koluvija. Ima samo to prezime koje je upečatljivo. Da, mislim da je tako i želeo da ostane, ali... Ispletom okolnosti postao zvezda. Svi koji imaju neke veze sa nekom drogom imaju čudna prezimena. Da, izgleda to... Možda to umetnička imena. Niko se ne preziva Petrović ili Jovanović. Da, da, da. Kao... Nego, Đilas. Dobro, on je izuzet. Oni, da, on je ko izuzet. Još ima čudno prezime? Zarubica. A jeste, da. Jeste. Kosmajac. Nadimak ili da, prezime. Ali... To su bukvalno neka kao kodna imena. Da, da, da. Da, allegedly, allegedly. Allegedly, da, da, izvukao si se sad. Poslije trenutku si se izvukao. Dobro, i dakle, pojavio se taj podcast i ako smo mislili da je to već malo čudno da on skoro dva sata priča o svemu i svačemu, nastavili su na talasu te priče da se razni drugi političari iz vrha države bave tom pričom, uključujući... Ali, čekaj, izvini, ja samo hoću da pre nego što pređemo na sledeći. Gde ovde WC? Mnogo vremena, moram da kažem ovo. Čudna je ta odbrana njegova u podcastu da kaže, mene su terali da kažem da iza svega stoji Andrej Vučić, ali kao otprilike ja nisam to rekao i sad to je i kažem praktično priznanje kao ja sam kriv za ove tone marihuane. Ili neko drugi. Baš je ovaj čudno i da izađeš u podcast i da pričaš da, logično to bi bilo da kažeš, znao da je u podcastu. Logično bi bilo da kažeš meni su sve to podmestili, da, ja da, nemam da, pojma da. Ništa. Da. Ili račun to niko ne sluša, kao mu kažem bilo šta. Kao podcast. Da. Kao šta? Đukin podcast. Đukin, da, da, baš je karizmatičan voditelj, sigurno. Dobro, posle podcasta nastavila posle se. Posle podcasta, ne znam sad hronologiju kakva je bila, uglavnom zanimljivo je bilo uključenje iz Dubaja, gde je predsjednik Vučić bio na otvaranju srpskog paviljona. Inače, da, bio je tamo, ali nema nikakve veze s tim, samo se sliko kaže da ove... gomilu, ono, celu svoju ekipu. Ovo mu je druga, a ne ja za redom da komentariše podcaste. Dovo je, da, dovo je cijela ekipa i Čukanović je, vidim, bio tamo i Vučić i Čukanović su okačili fotografiju ispred Burj Khalife koja je bila u bojama naše zastave. Da. Ali on imao uključenje u televiziju Pink gde je komentarisao i on je tu rekao neke nevjerovatne stvari. Da. Mislim, on je kao najbolji student u istoriji pravnog fakulteta, tako barem želeo da se predstavi, ali zapravo odbrana je bila, prilike nije baš da citiram, ali kao čovjek nikog nije ubio i šta, kao nije imao 10 tona kokaina, imao je tonu marihuane, a čak možda to nije ni tona, možda čak od prilike manje, ali i da je imao, Bože moj.
Znači, da, rasti je falilo još samo 999 kila da se provuče. Slučajno sam u džepu liku naši tonu kokaina, bože moj, zaboravi da promeni farmerke. Ali to je zapravo jako, ono, mislim, nekako smo otupili na sve te stvari koje nas zatrpavaju non stop, da ono, ovaj, čak nam nije ni šokantno, a jeste da predsjednik države brani najvećeg narkodilera u zemlji. Ali meni jeste šokantno. Ja ne pamtim da sam, mislim, imao Vučić neke smešnije izjave, imao neke stvari koje su onako upečatljive. Obično se ogradi, ali nije bilo ovako kao, a to je svuda sad legalizovano. Pa, opustili su se, da. Da, da, i to je bio, da, to je bio nastavak da je rekao, to je otprilike u većini zemalja u regionu legalno. Što, što biti nije tačno, u regionu nije legalno u većini zemalja, samo i u Sloveniji. Nije u Nemačkoj. Rekao nešto znači, nije tačno. Nije legalizovano, a i sve i da jeste, ovaj, u kako Srbiji vezi, nije legalizovano. Nije legalizovano. I ovaj lik je napravio krivično delo, mislim. Da, ne vjerujem ako te nađu sa tonom ono da je legalizovano. U Holandiji, pa i u Holandiji je problem ako te nađu sa ako tonom. Ako te nađu s tonom, da. Da, tako tonom, da. Ako te nađu s tonom bilo čega, to je problem. I tonom kafe. Da, kao šta? Da, možeš da kažeš da je tona kafe. Tona ratluka, ne znam šta. Kao čekaj, druže, šta ti radiš svojim ratlukom? Što se baviš ti? Provećina laboratorija ratluka. Plantaža. Da, sa šećerom u prahu. Baš čudna odbrana najboljeg studenta u istoriji pravnog fakulteta. Malo ošljari, malo ošljari. A djelaj da ga je baš zakopao. Zakopao ga je totalno kao, hej ljudi kao, pustite ga, nije kokain nego ova trava i nije 10 tona nego... Ali ovo je tona. Baš nekako, kad braniš... Ima Đuku i njega, kao, to nije dobar nije dobar advokatski tim. Da, pa jeste, ima para, ali verujem. Problem je što ti imaš ono jako težak zadatak, ti baš braniš neodbranjivo i kao tu koji god argument da daš, ono, zvučat će bolje kao... ti je da se ogradiš nešto i da izbjegneš odgovor ili da, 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 to. Ali on se toliko izlupetao da, mislim, posle sutradan se ono, on branio i kao pravdo da ne, nije on branio Koluviju, nego samo sam ja rekao nešto tamo. Šta, opet je to, šta je to na marihuane? Ali zamislite kako je to, mislim, koliko ljudi je bilo uhapšeno nekih sitnih i krupnih dilera za neuporedivo manje količine, se zamisli neko ko je u zatvoru godinu, dve, tri zbog, ne znam, ono, 100 grama, kilo, kažem, dve kila, da. Sad da ne licitiramo, sad zamisli neko ko je u zatvoru zbog kilograma marihuane, a jeste u zatvoru i gleda predsjednika države kao, ma šta, tonu, može čak nije tona bila. Pa, da, ali ubio nikog, da. E, nisam ja ubio nikog. Da, još je smešno što je isto Vulin se uključio u tu neku priču i da pravda Koluviju, a nedavno je izjavio ovaj, kao neće biti legalizacije marihuane, kao lovit ćemo vas u ulicama za jedan joint, on otprilike. Pa nije ovaj imao joint. Da. Ali, tonu jointa. Nije srolo joj. Da, ali Vulin je tamo i bio i on je kopao. Tako jeste, da, da. Da. Možda ako je on video to, onda je možda to se kao ono, ne računa. Ali on je paradajz kopao. A jeste, da, jeste. Organski. Joint od paradajza. Ima je tonu paradajza. Ali da, taj argument, mislim, suviše se sumanute stvari dešavaju. Zaista, kao da prilike treba danima samo tome pričam, jer to je meni zaista nevjerovatno da predsjednik se uopšte bavi tim slučajem, jer kao da. To je koliko postoji raznoraznih kriminalaca, mafijaša, prestupnika koji su sad u pritvoru, bili u pritvoru, čeka se suđenje, koliko je prilike normalno da se predsjednik time bavi, da on u startu već to na taj način komentariše. I šta je argument? On nikog nije ubio, mislim. Ali, pa, da, nije ubistvo jedino krivično delo, mislim. Upravo to, on kaže kao ono da je ubio 700 ljudi pa da bude 2 godine u pritvoru, pa kao sigurno da, kao, postoji razlog što je bio toliko u pritvoru. Nismo našli tonu mrtvih ljudi. To nema veze, mislim da je dalje prekršio. Ali nije, stvarno je ono kao neko ko, mislim, okej, okay, ono, jeste on pravnik i zna on sve to, samo se pravi blesav. Ti kao 2 godine imaš slučaj koji se gradi faktički i non stop se otkrivaju nove pojedinosti i sve to. I naravno da ćeš da držiš ovog glavnog lika u pritvoru, jer onako izađe, on će uticati na svedoke, radit će svašta da osujeti istragu koja je u toku još uvek, mislim. Može će proba da pobegne? Može i to da bude opcija ta. Tako da, mislim, jako su veliki razlozi da on bude u pritvoru. Da, i to... Plus su povezani oni svi s tim, mislim, to je isto. To je, da, da, mislim, to je posebna priča. Nego... Da, da, što je on imao i te njihove papire za razne legitimacije policijske, 2 pištolja imao, dakle, baš nije samo da imao svega tonu. A je lubio nekog? Molim nije... lepo. To je njegov odvrnak. Završen slučaj. Ono... Da, i trava nikad nikog nije ubila, to je isto tačno. Da, da. Osim ako padne tona na tebe. Tako. Ali dobro, to je, ovaj, kako si ti rekao, ono, to je sve priroda. Pa ne možeš, ljudi, da, ne možeš, nekako i to bi trebalo da bude sledeći nivo odbrane. Ubistvo je isto priroda. Ne, možeš da.
ali... Si gledao nekad National Geographic, ne, Animal Planet. Ako bi isto prirodni materijali u životinja, misliš, pa jeste, jeste. Kao, da, predatori i... Sisari. Ali da se vratimo na biljke. Ajde. Znači, biljke su priroda. Okej. Okay. Marihuana je biljka. Da i heroin je zapravo. To mu je bila druga odbrana. Da, zar je ovo sada zločin? Zar je priroda zločin? Vidiš, jesi ti završio pravo. Da, to je zapravo, da, kao ekologija je sad sve popularnije. Sad evo vam zelena agenda. Zelena mi je, ovo se bavimo zeleno. Imamo tonu zelena. Sad će učit da bude u fazonu, ovo je zelena agenda koju volim. Nije u kampanju. Ovo je zelena agenda. Ne valjamo kad u pozadini. Da, ne valjamo kad sečemo drveće, a ne valja kad gajimo. Bukvalno. I da, ko se još uključio u ovaj odbranu Toma Lona, pa ja, ne znam da li je pravnik, ali je zvučalo prilično ali kao da, da može da komentariš. Da, pa to je, znači ime Vučić nešto kaže, mora da se nadoveže, on imao dva tvita, da moram da ih pročitam. Zato što teško je ponoviti njegove tvitove. On se dosta trudi, ali nekako njegova logika je fenomenalna, zaista. Moguće da dobiju već otkucano, pa samo dobiju instrukciju da napišu svojim rečima. Uf, to mu je najteže. Ovo mi je super, ovo se nadoveže za to što je Vučić rekao kako je u Nemačkoj legalna marihuana. Kaže, da, uzgajanje marihuane je dekriminalizovano u SAD i velikom broju zemalja u Evropi. To je prosta činjenica, hashtag Srbija. Biljka, baštovanstvo, ljudi. Ali alo, kako je to odbrana? Ovde nije. Znaš, ne znam što ćemo onda legalizovati. Ovde je legalizovano samo uzgajanje paradajza. Pa čak i kad bi danas legalizovali to kod nas, opet se ovo desilo juče. Da. I znači, opet je umešana država. Ali da, teško je ti pozivaš na zakon iz Amerike. Mislim, pošto u Americi mnogo toga je legalizovano. Što, možeš i pušku da nosiš na ulici u Americi. Mislim, to. Ovde fale im i prostor, znači u drugoj zemlji, a i vreme. Znači, desilo ali se već. Ali ti gleda seriju Dark, znači, ako ti možeš da putiš kroz vreme, ako imaš paralelne svetove, onda može da se to nekako tako posmatra. Pa dobro, kad se naduvaš, razni svetovi ti se otvori. To bi isto bio odgovor za razne stvari koje i političari izgovaraju. Da, drugi tweet je kaže, naravno da oni koji su izvršili reformu pravosuđa, to je pod navodnicima, 2010. ne razumeju da je skandal da čovjek provede dve godine u pritvoru za krivično delo bez elemenata nasilja. Da, kao samo to na marihuana. Znači, sve je okej ako nije nasilje, možda krade. Da, znači, bukvalno možda radi što god. Tonu kokaina, nema nasilja. Ja ne znam koliko prostora zauzima to na marihuana, mislim, to je nešto ogromno, to znači, to nisu neke... Misliš da to je problem? Pa ne, nego kao da se frljaju s tim, kao da je tona nešto, tona to, stoji na stolu bude u kesi, mislim, to... Ne znam koga će dube da ovom taktikom, ništa mi nije jasno. Ne znam, samo treba čuti ako već hoće da to prođe. Sad ono treba da oslobodi Šariće, jer on isto nije imao nikakvo nasilje, ono... Ali rekao je 10 kila kokaina, to je mislim... Nije kokain, to je... Tona. 10 tona kokaina, da. Uf, tu se zajeba. Da je tona... Mogu bi da se izvuče. Postoje neka dva puta. Prvi put je da idemo ka toj legalizaciji marihuana, ali da, čak ako se desi to sutra, ne mogu da mu sude po tom nekom zakonu, ali možda je lakše da se legalizuje. Opet ne smiješ da gajiš tonu, ja mislim. Onda je lakše se legalizuje koluvije. To je, mislim, rešenje. Da. Pa Vučić je to izgled uradio sad. A ide se ka tome polako. Mora neka šetnja. Ljudi, kako je uradio? Mislim, ovo je najgluplja odbrana na svetu. Znači, ko će sada... Možda ga ne brani uopšte, nego... Nego a kome je namenjeno onda? Da ga uhapse, da ne bude Andrej kriv. A da, ali zašto onda mislim, ovaj... Mislim, to sam sad smislio, bukvalno. Ovaj zato je glupo. Ide u podcast i bez problema priča sve to kao... Možda nije znao da je možda u podcastu. Možda ga pozovemo kod nas u podcast. A ne, doda mi kod njega sve. Možda stvarno nije znao šta je podcast, bio je dugo u pritvoru. A, mislio je kao... I onda kao, pričamo ti i ja sam tvoj advokat, stavi ove slušalice i pričaj u mikrofon. U kameru. Ne obraćaj pažnju na kameru. Ima kamera, ne? Dolazim ti u gosti, nosim flašu vina i tri kamere. I on je bio u pritvoru tačno dve godine, nije propustio podcaste. Da, mnogo znači toga se desilo dok je on bio... Možda mi rekao, mi snijemo podcast, on kao... Šta god, ne znam te reči. I šta će dalje sam dešavati, ili ima neku ideju? Ja ne znam šta je. Ne znam, ne znam uopšte kome su namenjene sve ove najgore odbrane na svetu. Znaš, kao nisu ovim pravosuđu, jer pravosuđe će to da sasluša i kao da kaže, ok, lepo je sve ovo, ali dalje postoji ova tona marihuana. Ali dalje će to da kaže. Da, ali da li je to baš... A kako mogu da izbjegnu da kažu to? Pa ne znam, gledaj samo. Ali ja baš mislim da je ovo preveliko. Da pa će on možda, ali će postati nepovezanost. Pa možda mu tačno ga osude na onoliko koliko je bio u pritvoru. Aha, to se često dešava, da. Što opet za tonu... I još malo nalegice. Da. To je to. Šta, za tonu je dve godine? Malo. Malo, to i ja mislim. Malo. Ali oni su bili jedni sponzora filma Južni vetar, to je olakšavajuća bolest. Onda okay, da. Možda je snimao film samo, da.
je bila scenografija. A, ovo su bili props. Props, to je u stvari to, bosiljak. To bi bilo možda čak i bolje odbrana, bolje si mu ti advokat nego Đuka. Ja nemam mnogo položenih pravosudnih ispita. Ali mogu najmanje, da pogledam. Mislim to najmanji problem. Ne znam, vidit ćemo što će biti, ali da, jeste suludo. I Ana Brnabić se oglasila. E, jel jeste? Da, nevjerovatno. Šta veli? Pa veli i ona je imala baš neku jako čudnu izjavu. Mislim da je bila jako uzbuđena kad je to izgovorila. Da, uzbuđena. Rekla je nešto tipa da je ona bila šokirana, ne time što ovaj lik ima tonu marihuane. Nego, Bože moj, nego što sam ja premijerkao. Kod nas nema tonu marihuane u dvorištu. Nego u intervju, odnosno u podcastu je rekao to da su pokušali da ga nagovore da kaže da je to sve, za sve kriv Andrej Vučić i ona je bila šokirana time, jer bi to značilo da je to pokušaj državnog udara kogod da ga je nagovarao. Napad na Vučića. Ovog Vučića. Ne trude se mnogo. A ne može svaki slučaj da bude napad na Vučića, da, njegovu porodicu. Da, možeš, to ti misliš. Pa dobro, ali kao, ajde sa stvarno, ono... Ajde sa stvarno. Ne može, ajde se dogovorimo. Ajde se dogovorimo da ovo ne može. Ti se ne igra više ova igra. Ajde sa stvarno, ne može. Neka pravila. Ali to je toliko lako, pa ne mislim, ok, jedan po drugi, po peti put, ali kao... tona marihuane i još koliko hiljada stabljika, znači to je bilo, to ne neka ludila plantaža, pa ja sam skoro gledao onaj film Guy Ritchie, Gentleman, pa imaš onu scenu, ne znam ko je gledao, kad ima onu skrivenu plantažu, pa ovo ima tako nešto još veće, znači to nije četiri biljke, manje skriveno samo. Nije četiri biljke u dvorištu i kao maj, sad da pređem preko toga, nego šta je rekao. Zato što je dobar baštovan, to je ćeš, zato što je uspešno. Jel greh biti baštovan? Da, pritom moramo da nismo rekli. Isto kao što okrive Vučić, kao što okrive Đilasa za sve, apsolutno ono. Sad će izvoditi. Jednostavno, to je 619 nešto što... tona. O, možda beskrebre ljude, kako mnogi idu sad iz, već kad je bila korona, idu iz gradova u selo i žele da budu prirode, malo zasade, nešto. Da, možda sad krenu svi na selo. Ili možda ih obeskrebri, možda ih baš, ili ih obeskrebri baš, kažu da ono, vidiš kako nema prolaze. Nema ništa od poljoprivrede, vidiš kako da prođe pošten radnik seljak. Sad ostali kad ovi čuju ima da blokiraju komalinari. Meni je malo... spalio marihuanu. Pokvarilo mi je, marihuanu mi je pokvarilo. Šta ti je pokvarilo? Image marihuane mi je pokvarilo. Kuluvija? Da, to je nekad bilo kao neki bunt, kao nešto. Zašto me asocira me na ovog lika? Jeste. I na sve ove likove sada. Da, ti zapravo kao... Nadam se da ne gaji nešto što još ono... Što volim. Da. Ali jeste ti kad su krenuli hipici, pa kao pušenje marihuane bilo kao neki bunt protiv sistema, kao kako si protiv sistema, bukvalno. Deo si sistema. Što ne gajiše koks? Državni. Ako imaš manje od tone, onda si protiv... onda si buntovnik. Onda, i onda ćeš da ideš u zatvor. Da se možda on vadio, možda bi to mogao bude ugao, da se vadi da mu to bilo za ličnu upotrebu. E, to je... Ali, za malo duži period. Ali je baš ono, da, planiram da živim 650 godina. Da. Ali zanimljivo je stvar isto što ovaj, kao sad kad je on to izjavio, odmah su skočili Ana Brnabić i Vučić i svi kao, i svi su u fazonu, ovo mora da se ispita detaljno, ovo su ozbiljne kao... ove stvari, sve mora da se to proveri šta je od toga tačno, a kad je Belivuk na sudu, ono, to jest u istrazi, iznao sve one stvari koje ne idu Vučiću u prilog, to su bile ono gluposti, opet napad na Vučića i laži. Zašto nije on nije bio u podcastu? Da pa rekao tu u podcastu, možda bi drugačije bilo. Da, znači ako kažeš nešto što je odgovara režimu, to nije se sve provera i veruje, da, u suprotnom lik laže, jer očigledno mu interesu da laže. Ruši Vučića. E, nismo pomenuli da ovo što je Vučić rekao da je to samo tona marihuane, nije čak ni... Čak možda nije tona. Nije ni tona, nego je... Pa ja sam čuo 4 tone. Ali čovjek ima plantažu, nije on imao 4 tone u kombiju uhvaćen, nego kao gajio. To je samo da, to je planiranje još 4 tone. Koliko su našli u tom trenutku, ono. Da, koliko dugo on to radi, koliko je tu tona bilo. Čak i tona je smanjena laže, a i dalje je tona. Ali ljudi, tona je, znači što je tona. Ostala je tona sad. Mislim, tona šećera, to bi ili tona bilo čega je baš ogromno, mislim. Šta je teže, tona kokaina ili tona marihuane? Perija. I šta će preda padne s petog sprata ako baciš? Pitanje za gledalce, to je zadatak da odgovore. Pišite nam u komentar. Da. Šta smo još imali prošle nedelje? A, imali smo Sinišu Malog. Još malo kriminala. Još malo kriminala. Da. Tona stanova.
Da, si, da. Ponovo ta priča o stanovima. Koluvio fazonu, dobre. Hvala, krik. Ovo je strašno, čime se bave sve ljude. Ne, vratno je. Ljudi ima 24 stana. Šta će ti toliko? Ili stavljaš marihuanu tamo? E, imaš možda tri stana prazno, treba mi za nešto da ostavim neke stvari. Ti stanovi imaju podrum, kao treba mi. Jel ima dobro struje, koliko ima lampi? Znači, ipak su njegovi stanovi, to je... Da. Jeste, to je nova stara vest, to je nastavak priče iz 2015. godine. Pa dakle, ne bi doktor Mali to... E, ali da, on nije više doktor. Ne, opet se žalio sada i sada je neki kao doktor u žalbenom nekom postupku. Mm-hmm. Tako nešto. Tako treba se zove. Vraćeno je na neki... Doktor u žalbenom postupku nivu. Siniša Mali. Ne, ovi su mu izrekli sad kao javnu opomenu zato što je krao i on je on na to uložio žalbu. To je dobro, što god ti kaže, ti sam uložio žalbu. A ja sam mislio da je uložio žalbu i na onoj presudu da su mu oduzeli doktorat. Pa jeste i na to, ali mislim da je to odbačeno. Da, da. Dalje je doktor. Znači, zabranjeno mu je da prilazi tituli doktora. Uzeli smo mu bliže od 100 metara. Zabrana prilaska. Uzeli smo mu doktorat, sad ćemo da mu uzmu i stanove. Čekajte, ljudi, znači o čemu se radi? Sad je ponovo je Krik nešto kopao, istu onu priču od pre koliko godina. Ali vidiš, i Krik malo reciklira priče, nije. Ali nešto novo. To nas stavlja u problem jer mi smo sve fore za 24 stana ispucali. Ja kad pomislim na 24 stana, sad sam upozorio, brate, šta da kažem na tu temu? Malo je kao, ajde, ajde smisli nešto. Krik nije baš kolegijalan. Ne, kao. Da su bar našli još tri stana, pa da možemo... Kao 27. Da neke nove fore. Samo da recikliramo fore 24 u 27 prebacimo. Ali 24 stana, kako je mislio da to niko neće otkriti, taj deo mi uopšte nije... A pa zato što... Pa kao i to na marihuane, prosto mislim da oni ne misle da je to ništa. Mogu kao nešto drugo da kupi, nije vas. U fazone, ali ja sam vlast. Pa i mislio je da se neće otkriti ovi, zato se i kaže da su ovi papiri procureli. Da. Jer nisu namerno procureli. Nisu, Neko ih je curno. Ne zna ni da ukrade. Nisu namenjeni da budu otkriveni. Nisu. Baš zato se ide tamo, zato što to nešto prebacuješ iz firme u firmu, a, muljaš. A nešto novo otkriveno ili samo kao da, definitivno je tačno? To je sad je definitivno tačno, da. Sad je definitivno tačno i sad je otkriveno kao koliko puta se valjda ta firma preimenovala ili ne znam nija šta. I otkrili, da, novo je da neka nova imena se tu javljaju. Da, otkrili javlja. Su baš ove dokumente gde je on potpisao da je direktor tih firmi u offshore zonama kao koje su kupile te stanove. Što je on negirao ranije. Mm-hmm. Jer je mogo da negira zato što ovi nisu imali baš taj papir. A rekao nešto sad ili čuti? Pa on je rekao onom da 2015. godine rekao je ako se dokaže da su ti stanovi moji, evo vi iz Krika svako po jedan stan. Zato se Krik bavi tim način. Kao, nas u redakciji 24. ljudi, ovo moramo da isteramo. Ljudi, kao, da, da, presi se Krik. Ti se živi u Bugarskoj? Da, što da znaš. Ajde, što da ne. Bićemo komšije, svi ćemo biti u jednoj zgradi. Airbnb izdeš. Pa dobro, i sad su u jednoj zgradi svi tako. Krik apartmani. Da li bi nam dali neki popust? Pa dobro, sad mora da im da ključeve. Mislim, pa, reč je reč. Ja mislim da ne mora. Ako je pošten, mora. Da. Ako je čovek od reči, on će to da uradi. Stanite, bre, ljudi, pa ne može ovako, što bi rekao Dražić. Da, da, ne može. Mora se da govori. Ja sam stvarno izavirao. Ajde, 2-3 stana. Ajde, se vratimo to, ne može tako. Velja Ilić kao, ajde malo, 2-3 stana, 4. Ne, to. Vraćam se na ono od malo pre, kao, ne može svaka priča, svaki skandal, svaka afera bude napad na Vučićevu porodicu. Pre, ne može. Ja mislim da ne može. Idem, ja ne mogu više. Gledaj samo. Kojiš 10 godina može, apsolutno. Kad im radi. Da, i sad ovo, opet je sve tužilaštvo koje je verovatno ni njima nije lako, kao sad su u fazonu, sad moramo im ide. Ne lako, druži. I oni su... ne lako, materi. I oni su u fazonu, jebo to i Krik kao više. Kao sad opet moram da izmišljam nešto kao da... Vrači, da. Radimo na tome, ne znam šta mogu da kažem. Da, moraju da se prave da rade. E, ali zanimljivo... Bili radim ko... Čućemo se za godinu dana. To je bila velika, inače, akcija istraživačkih novinara iz raznih zemalja pod nazivom Pandora Papers. Da. Da, Pandorini papiri. Wow. I zanimljivo je da je RTS imao prilog o tome. Pričali su o celom svetu. Ali... Pričali su o celom svetu. Zato što i... ima i češki neki ne političari, Milo Đukanović. Pominje se Shakira, pominje se Šakira. Šifer. Da. Ima stanovi u Bugarskoj. Da, ideš u Bugarsku odmah. Ali... Šakirina je cela Bugarska. Da. Znači, njeni bila neka akcija ko narednih pola sata. Spremni za foricu. Znači njeni kukovi ipak lažu. Ovi čovjek se spremio. Moram malo da odmorim. To je sve što znamo, Šakir. Bilo bi sad okej da YouTube pusti neku reklamu da se ljudi malo oporave. Samo nema u sledećem segmentu. Izađi.
Ubio i RTS je pomenuo i sve, i Shakiru i... Ne, ne, ali je fokus bio na Milo Đukanovića. Milo Đukanovića, da. Nije Milo, nego Siniša. Da, i sin od Milo Đukanovića, pošto i on je umešan. Sve su pomenuli, osim, samo nisu Sinišu Malog i Vučićevog kuma Nikolu Petrovića, koji se takođe... Opet neko Vučić je to. Nije, znaš šta, ali imali su ograničenje. Znaš da RTS mora ipak da ispoštuje programsku šemu da bi posle išli srećni ljudi i onda nisu mogli da imaju duži prilog od 45 sekundi. Da, biće sutra. I onda na YouTube će biti cijela verzija, nije stalo. Neko drugo, da, da, da. Na RTS 3. Uglavnom, ovo što su objavili, to je kao, pošto je na RTS-u, to je sada tačno. Da, da je Milo lopov. Da. Zvonite sam da je Šakira lopov. Da, da, i Šakira i... Baš su pokidali. Da, samo sutra vidjet ćemo ako budu objavili. Mi ovo snimamo u ponedjeljak, vidjet ćemo da li su objavili. Pišite u komentarima. Pišite u komentarima da li su objavili na RTS-u. Da, stvarno, sada živimo u mraku. Da ne znamo je li lopov ili nije. Ne znamo. Da ne znamo kako se ponašamo uopšte. Pa ne, opet je na tužilaštvu sve. Mi kao čekamo da... Ali ako tužilaštvo gleda samo RTS, možda napiše optužnicu protiv Šakire. Da. Kao, nije da ništa ne radimo, evo napali smo Šakiru. Ili budu u fazonu, aj mi da sačekamo prvo da ovo RTS objavi, pa ćemo onda da pišemo optužnicu. Da, možda sve čekaju da RTS objavi, zato nikog ne tuže. Da, ne znam baš ovo kako može sada prođe. A mislim, može, naravno. No, ne, proći će sve. Kako će prođe? Može? To je napad na Vučićevu porodicu. Ma dobro, da, ali kao ako nismo samo mi dokazali, nije samo krik. I ceo svet napada Vučićevu porodicu i to ambasadori. Pa to ona priča iz prošlog podcasta, ambasadori raznih zemalja. Da, da, strane službe. Strane službe ruše našu državu iznutra i ruše predsjednika. I on... I to je to, Andi, možda radi što će. Ali jako je lako, mene to nervira što ranije su bolje spinovali, stvarno, ovo je sad toliko počelo da se... Lenji su baš... Mnogo se drogiraju i kradu. Da treba vremena, čovječe. Putuje u Dubaj dok on smisli. A, da, kao napad na por, bla, bla. Da, okej, bla, bla, bla. Onda sledeće izjave, bla, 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 bla. Ništa nam ne možete, bla. Nja, nja, nja. I onda bi to ono isto mogo tweetne, bla, bla, bla. Da, on ponovi se ono. Ja smatram da... Složio bih se s predsjednikom, bla, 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 bla. Jebote. I ono zajebe nešto loše otkuca. Fuck. Blha napiše ono greškom. Znači, slažete se da narod sad može sve da proguta? Narod treba da zna. Da. Mora, kako kaže Vučić? Da, ili treba da više gleda podcast i da saznaju pravu istinu, ali ne Đuki podcast. Istina, da. A, ovo je reklama za podcast je sad jedno veliko kao. Pa jedino vidiš... mesto gde možete da čujete istinu. Da, mesto istine. Ali koliko podcast. Su eksplodirali podcasti poslednjih 10 dana, znači Vidojković je bio u centru dešavanja zbog svog podcasta, sada je ovo cijela ova priča krenula. Moramo napravimo neki skandal. Podcasta. Sad ćemo i mi sledeći. Kažem, ja, idemo kod Koluvi, ali nosimo, da. Vi stoj nosimo ovu celu skalameru. Ima da on vidi rešetke, možda mu to bude loša asocijacija. Da, bolje samo biljke. Samo sveće, da. Biljke. Šta, sve su biljke legalne, ne zanimljaju. Imate tonu ovoga. Prenesite par saksije, nemojte kažete od mene.